U susret praznicima Grad Sombor i Turistička organizacija Grada Sombora organizovali su novogodišnju manifestaciju Somborske zimske čarolije kao poklon svim Somborcima i posetiocima našeg grada. Bogat program koji uključuje koncerte, dečije radionice, ali i otvorenu sezonu klizališta, trajaće narednih mesec dana. Naše dragi sugrađane smo tim povodom pitali da li prate ovu manifestaciju i kako im se dopada, kao i da li su obavešteni o programu koji će se održati u novogodišnjoj noći. Pratite manifestaciju Somborske zimske čarolije. Nešto sam u novinama prošla, preko novina. Dobro, to ja vidim. Ili ovo klizanje ili tako. Da, jako mi se sviđa manifestacija. Nisam pratio stvarno. Pa relativno da, zato što kao zaposlen u kulturnom centru moram da pratim. Pa pratim ove godine, pošto imam troje dece, ona je najmlađi član, a ovde je najstarija na klizalištu, tako da smo svakodnevno ovde. Najviše zbog klizanja. Kako vam se dopada program? Pa šta da kažem? Uobičajeno, standardno, kao svake godine. Ne? Dopada se, mislim, treba ovom Somboru tako nešto. Mislim da se grad zaista potrudio da ove godine to izgleda veoma veličanstveno. Program je dosta raznolik i ja jedva čekam 1. januar, prisustvovaću u koncertu klasične muzike, to mi se onako posebno dopada. Prelepo, divno, super. Jako je lepo i sad vidimo i Deda Mraza i on nam je prvi susret s Deda Mrazom i sa Vilenjakom i puno sve volimo. Fantastično.